sad podošla demantuje da je to laž. Ko laže onda od vas dvoje? Ko laže? To je pitanje. Ko laže od vas dve? Ma ti mene histerišeš bre. Te neko je pričaš. I te neko može na te da pričaš nešto. Te može neko na te da... Ti si rekla da je istina o tome, ja si rekla da je broj da pričam o tome! Sam rekao da to je istina. Jesu skontala šta je tvoja majka radila? Kapšenju govornici, nisam budala. Sam ja budala kao vi ovdje. Sam ja kao ustani priča i to sam ja rekao. Ne, nisi, ali si rekao da je istina. Što ćeš od mene? I? Nego dogovori si samo sa sobom šta pričaš. Neću pričam ništa. Boli me kurac, znaš pričati ili nećeš, to nije moja stvar. Nemoj da ustaneš onda da pričaš na pola, ovako onako i onda mene histerišeš što pričaš, ti mene histerišeš što ti pričaš. Pa sam ja rekao ustani pričaj. Ti si pomenula prva da je to istina. Pomenula da je to istina što si pričala. Šta, zašto? Zašto si to uopšte imala potrebu da kažeš? Sam ja rekao nešto drugo. A ne, pitam te samo. Što si opet potencirala tu priču? Pitam te. Pitam te, možda si potencirala tu priču ponovo. Što znam da je istina, bre! A što si potencirala to? Zato što ti hoćeš naći patološki lažo, brani se nečim! Brani se nečim, čoveče! Brani se sa nečim, jebote, si normalna! To ako te neko tuko reci, jeste, tuko me to je to bilo u tom stanu. Ima svedok čovječe da je neko bio tu. Ko ima svedok, meni je pričala da nije bio svedok. I ove što ješ ti, ti ona zajem bio svedok. Čuti ti što guraš mi bratove dupe da možeš da zoveš tog supruga. Meni je krivo i nije do mene što ne možeš da zoveš tog supruga. Meni je žao, ali to nije do mene. To što možeš da gledaš polnić muškaraca i da guraš, šta te boli tu? Ne kaže šta, nek se dogovori kako je vjerniš. Odjebi od mene bre bolesnice jedna. Odjebi od mene bre bolesnice. Ti se sve mešaš, pričaj na svoju temu, budalo jedna. Ti se mešaš u moju. Skini mi se s kurca bre više. Skini mi se s kurca. Pričaj mi brate o tome kako zdojaš svog bivšeg muža. Ja sam ispričala o tome. I kako si ga sanjala, kako sanjala se pomidla. Ispričala sam o tome. Ispričat ću i to. Bojana, čekaj da kažem ja, Bojana. Bojana, nije to problem, samo neka se Anđela dogovori. Bojana! Pričaj o tome što si polirala. Bojana, mogu da ti kažem nešto, nek se samo Anđela dogovori. Kad je, meni je pričala da je bila u Novom Sadu, da je otišla sa, nije u Novom Sadu, u Sarajevo, da je otišla sa tetkom, da tetka je iz Novog Sada, ovog Novog Sada, ti vi si iz Novog Sada, da je bila u Sarajevu i da je došlo do svađe, ona je bila u gradu, on se njoj nije javljao, da je došlo do svađe u njegovom stanu i da je ona njega isto tukla, da je došlo do rasprave. Kapiraš? Sa 17 godina, a ne sa 14. Nije sporno da li neko zlostavljao, ali postoje 3 verzije priče. Zato je otac rekao da ne laže, jer to su ozbiljne stvari. Nek se dogovori sam samo sa sobom. Pa ako je budete vređali, sigurno neće progovoriti kako jeste. Anđela, ti moraš osmatiš da više osmatiš. Ali ja ne želim to da pričam. Ne želim da pričam o tome, Marija. Su vezali na mog brata, ali ne nam... A vidi, da ti kažem, ako su oni bili tebi loši roditelji, odmah se oglašava automatski Centar za socijalni rad, jer je tvoj brat maloletan. A ako ti kažeš, ako insinuiraš, ja te sad niti vređam, niti se slađim, ja nisam Slađa pršala, znači normalno ti objašam. Ako ti si ovde neke insinuacije potegla, da oni nisu podobni, da su loši roditelji, ovo ono, da su te, ne daj Bože, nešto ti radili, automatski po službenoj dužnosti mora Centar za socijalni rad da se oglasi, da kontaktira tvoje roditelje, znači da ih pronađe i da vidi kakvi su oni roditelji sad u tvom bratu. I ako se to dovede u pitanje, tvoj brat može da izađe iz kuće, da ode u neku hraniteljsku porodicu, ne daj Bože dom ili tako nešto. Znači, moraš da se osvestiš. Na kraju krajeva, veruj mi, i ako si nešto slagala, ustani i reci slagala sam. Šta god da je istina, ustani i reci istinu, jer sad se više ne radi o tebi. Radi se o tvojoj porodici, radi se o tvom bratu koji, ako ti ne budeš sad ovo isterala, može da završi u domu. Razumeš? A ti to sigurno ne želiš. Naravno da ne. Znači, dozovi se u pamet, reši, brate, šta je istina, reci, iznesi. Ako to nije istina, nemoj da grešiš dušu i o svoje roditelje, o svog brata. Reci da si lagala. Ako si stvarno lagala, veruj mi, znači, ovo je velik problem. Ja bi ti voljela da ti brat završi u domu. Naravno da ne. Pa zato ti kažem. Znači, šta god da je bilo... Neki stvarni oni nisu znali, razumeš, tu od moma odrastanja. Znam, Anđela, ali oni kao roditelji nemaju prava da ne znaju gde si ti sa 14 godina. Razumeš? Zato se oglašava Centar za socijalni rad. Jer ako oni ne znaju gde si ti sa 14 godina, onda oni nisu dobri roditelji. To se sad upravo dovodi u pitanje. I sad će, razumeš, postoji mogućnost da tvoj brat završi u domu zbog tih stvari. Ma nema prve svega. A ako oni su dobri roditelji bili, i ako si ti to lagala, onda ustani i reci. Jer sad se više ne radi o tebe, razumeš. A ovi što vrište, što te vređaju, misle da će tako nešto da postignu, a realno boli ih kurac za tebe, to njima, brate, na čast. Ja se ne mešam ni u čije porodične odnose, samo ti kažem zašto se centar oglasio. Bojana, to se oglasi centar po službenoj dužnosti, razumeš? Može kurac hoćeš se oglasi. Nek se govori sama sa ovom šta hoćeš, šta neće. Sad sam ja njoj rekla. A ne, brate, ja je kriva ekstenšna na mene, što sam rekao da je to istina. Vidim da je istina, bre. Vidim i sam budala, bre, da ne znam da poznam budalaštine. Ako je to istina, ustani i reci. A ako nije istina, isto ustaneš i kažeš. I onda si načisto. I sama sa sobom. Jer vidi, ovako uvlačiš. Sebe si uvukla u problem. Da te ovde vređaju i ponižavaju. Bojanu isto si uvukla u problem da je svi vređaju i ponižavaju. Brata si onda isto uvukla u problem. Da možda završi u domu. Znači, šta god da je isti. Čuti bez tolerantu bolesti. To što ti imaš bolesne misli, gledaj, to nije moj problem što si bolesnica. I ti jasno? To što si ti bolesna nije moj problem. Sve što Bojana priča, Anđela njoj priča. Ne. Kao što sve ja pričam, to je meni Anđela priča. To su prava, ali Bojana vjeruje u to. Da mi nismo krive za te stvari. Bojana vjeruje u to. Verovala sam i ja. Ko što ja verujem da ste vi brat ogurala u grupu. Isto tako. Ti samo vi brat. Ja sam verovala da ona njoj teže. Dobro, sad se radi o tome da će jedno dete možda završiti u domu. Prva. A vama je sad najbitniji kadar. Taj kadar. Što pričaš? Kakav dom? Zato što on rekao, ako oni nisu... Ljudi, ona je punoletna. Ko da završi? Ne, za brata njenog. Ako oni nisu Bojana podobni roditelji, Centar za socijalni rad izlazi na osnovu njene priče. Ali je da ovo je televizija, ako se nešto iznese... Normalno, centar... Ako je ona optužila svoju porodicu, logično... Izlazi Centar za socijalni rad i njen brat, ukoliko oni stvarno nisu podobni roditelji, završava u domu. Ko je tu kriv? A ona ništa ne reaguje. Mi ne znamo još istinu. Ja sve verujem. Sve što dolazi. To je moja stvar, je li tako? Ti ne moraš, ja mogu. Ja nisam rekla ni da verujem ni da ne verujem. Nemoj ti kad izađeš napolje za mesec i po dana, pa ono, u narod pita... Ja nisam rekla ni da verujem ni da ne verujem. U narod pita ćemo pričati. Ja sam samo rekla da je meni žao da jedno dete završi u domu. I rekla sam joj šta god da je istina, neka kaže. Kome to nije žao? Jer ovako dovodi Bojanu u problem, dovela je sebe u problem. Da li je istina, prvo postoji poligraf. Je li tako? Ti poligraf, niko ne može poligraf. Poligraf ti na sudu nije valjda. Niko ne može. Niko ne može, možda ideš i 5 puta. E da vidimo. Ići će na poligraf čim izađe. Čim izađe morat će da ide na poligraf, pa ćemo da vidimo. Ne mora niko da ide na poligraf. Pa morat će. Ne mora niko da ide na poligraf. Pa ili će ići u zatvor. Kao prvo možda znaš da je to dobrovoljno, na dobrovoljne baze. Ne mora niko da ide na poligraf. Ili će ići u zatvor. Tako, Slađa, moju priču nešto ne znaš. E, ti kažeš ovako meni, ako je lažni svedok, ako ti kažeš da se krivično goniš, da možeš u zatvor da ideš kao lažni svedok, tako? Naravno da možeš. Šta ona može ako bude optužila neke stvari, a dokaže se suprotno? Ajde, pričamo realno, Bojan. Jesi njena partnerka, ali ona ako nije normalna, ti moraš da je kažeš da nije normalna. Jer nije normalna da se meni priča jednu, priču tebi drugu. Ali Bojan u tom slučaju nije lažni svedok, jer Bojan ima pravo njoj da veruje. Kao što smo i mi verovali za neke stvari. Ja ne znači ako sam njoj verovala, šta je Bojan njoj radila da sam lagala za nju. Ali ja nju ni zašto ne optužujem. Ovako je dovela sebe problem, dovodi nju problem i potencijalno dovodi svog brata. Ona više Bojanu nije dovela nikakav problem. Nije dovela problem, ovdje je rekla 100 puta neke stvari. Bojanu nije dovela nikakav problem, ona je dovela sebe, svoju porodicu, svog brata, majku, oca i ostalo, sahranila porodicu. Jer ako... Pa i to je dokazivo, pa nije ono sad... Nije ono sad da kažeš, razumeš, tuko me neko, tuko me dečko, i sutra kaš lagala sam, pa taj će dečko da se oglasi. Ne možeš ti lagala sam da kažeš sutra, jer za to postoji itekako ozbiljne... Jer je maloletan, ako su oni zaista nepodobni roditelji. Jes, ovo se slažem s Ivanom. Kažeš istinu, griješiš. Meni je istina najbolja, kakva god je. Veruj mi, istina ti je najbolja. Ja niti te vređam, niti te ponižam, niti ti želim loše. Kažem ti, oslobodi se, kažeš šta je istina i to to. Ovako i nju, i na nju sad svi isto skaču. Ona ima prava tebi da veruje. Ona te voli, devojka ti ima prava ti veruje. Ali ti si sad ovde ključna, da ti kažeš šta je bilo. Ne može Bojana da govori tvoje ime. Naravno da ima i drugih koji su takvi, ali takav muškarac koji to radi, bira, a žena koja to doživljava, ima pravo da bira. To ne izabere baba koji to ne radi, nego izaberu tako, pa dođu ovdje pa im je to problem. Kako je ako nistina, tek znamo bolesti, a i ovako ste.